dobrodošli svi još jedan moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas vam snijem stvari koje rade lenji ljudi. S obzirom da iskreno nisam toliko lenja, bilo mi je malo teže da uđem u ovu ulogu, ali nadam se da će se svi lenji ljudi pronaći u ovom videu i vidjeti, odnosno i oni ostali koji nisu lenji, vidjeti kako to izgleda kada si lenj i kako ti je sve 10 puta teže u životu, tako da nemojte biti lenji nikako. I ostanite samo do kraja ovog videa i obavezno ga lajkujte i subscribeujte se na moj kanal, ljubim vas sve puno i uživajte! Svi lenji ljudi znaju koliko je teško ustati ujutru, izvoni vam 10 različitih alarma, ali nikako da se probudite. I onda kada se najzad probudite, shvatite koliko je sati i koliko kasnite i sve morate previše brzo da uradite i na kraju jedva stignete. Lenji ljudi kada su sami kod kuće i ostave im neko, mama, tata, nebitno, i kažu im šta da pripreme sebi za ručak i objasne im sve, ali njima je toliko teško to da pripreme, tako da uzmu nešto što je bukvalno najlakše da pojedu i na kraju i to im je teško da naprave. Ne razumem, jel moja majka stvarno misle da ću ja ovo da pripremam sebi za doručak, ručak, ne znam šta bre treba da jedem. Šta ovo treba nešto se peče, da se kuva, ma ajde idem ja da jedem ovsenu kašu bre. Valjda sam pripremila, znači sve što mi treba za ovu ovsenu kašu. Voda, ovsena kaša, šolja, znači ovo treba da se sipa u ovaj prah i onda da se doda voda. Bukvalno, znači, i ovo je prekomplikovano, ne znam zašto ovo radim, bukvalno ovo je kulni ručak. Ali dobro, ajde svakako je lakše da ne tamo hranim. Kada ste lenji, samo biste se izležavali i ne biste apsolutno ništa radili, toliko to mi je teško da dohvatite nešto što bukvalno stoji pored vas na stočiću. Kada ste lenji i kada vas neka drugarica, drug, neki već prijatelj ili bilo ko zove da idete iz kuće, da idete da se prošetate, da idete u bioskop ili bilo gde, vas to toliko mrazi i zovete uvek tu osobu da dođe kod vas. Jo, halo, ma debre, izgledim jesi normalna, ma nema šanse. Ej, ajde dođi kod mene, znači možemo gledamo neki film, nešto, ono, bit će nam cool, razumeš, grickamo nešto i tako to. Ma da, ajde, ja sam bukvalno kod kući, dođi kad hoćeš, da. Ja, brate, pa nemam ništa ni za gricka je... Ma, znači ima to ona da kupi, ako hoće dođi kod mene da gleda film kod mene ima da kupi grickavice. Naravno, svaka lenja osoba ostavlja učenje za poslednji čas i bukvalno i kada je poslednji čas u pitanju i kada bukvalno zna da nema vremena i u tom trenutku apsolutno neće da uči i ne želi da se potrudi i na kraju bukvalno zaspi i shvati da ništa nije naučila. Ja, trebalo bi da učim. Ko će sad da uči? Bukvalno mi je lakše da sedim ovdje do kraja dana i da gledam u plafon, ono, od prilike ili u zid, nego da sada da učim, znači ne mogu. Ja, brate, ko će sad sve ovo da uči? Ne mogu. Ne, znači ne, moram da se koncentrišem, moram ovo da naučim sve. Zapravo, mogla bi na podu da učim, to mi je nekako udobnije. Ovaj položaj mi nekako najviše odgovara. Moram bi samo malo prilegnem. Šta? Stvarno, nisam se ni stuširala. Znate ono kada ste najzad legli da spavate i toliko vam se piški, ide vam se u toalet, ali nema šanse da ustanete jer ste toliko lenji i radit ćete da tako zaspite i tek onda ujutro da idete u toalet.
I to je bilo sve što se tiče ovog videa. Ukoliko vam se dopao, obavezno ga lajkujte, obavezno subscribeujte na moj kanal i pišite u komentarima šta biste još voljeli da vam snimam. Ljubim vas sve puno, ćao!